Pozorišne predstave i filmske projekcije su ono što će Obrenovčani moći da isprate narednih dana u Sportsko-kulturnom centru Obrenovac. Pre svega, posetioci će moći da pogledaju predstave mladih glumaca iz cele Srbije. U četvrtak počinje festival OPS, koji je počeo premijerno prošle godine. Ove godine nastavljamo, imaćemo po dve predstave dnevno. Počinje u četvrtak u 20 časova Marija Medenica i njena grupa, to jest Centar za očuvanje tradicije i kulture Obrenovca, otvara svojom predstavom Rome i Julija, a zatvara u nedelju takođe u 20 časova predstavom Pepeljuga za najmlađe. Imaćemo goste iz Lebana, iz Sremske Mitrovice, iz Beograda, iz Šapca. Pozivam ovim putem građane da dođu da pogledaju, pošto su predstave besplatne. Jedna predstava se održava od 16 časova, a druga počinje od 20 časova, tako da ćemo imati onako pun program, što se kaže. U bioskopu Doma kulture možete pogledati još jedan film o najpoznatijem superheroju svih vremena, Spider-Manu. Na repertuaru našeg bioskopa Doma kulture ove nedelje, to je subota i nedelje 23. i 24. septembra od 20 časova je film Spider-Man, Povratak kući. Cena karte je 250 dinara, a narednu nedelju počinjemo klasičnom muzikom. U pitanju je koncert muzika pokretnih slika, Trio Casablanca, 25. septembar od 20 časova i ulaz je besplatan. Trio Casablanca čine sopranistkinje Branislava Podrumac i Nataša Radovanović, a na klaviru će ih pratiti Dragana Anđelić-Bunjac.